Може и не мога. Тихо, ја да причам право истину. Па шта је права истина, рец? Немој мене мучити, немој себе мучити. Neću, hoću devojku, hoću devojku, ja da imam da se grlim, ljubim, da plevim, ja provodim rekla, vreme sa njom. Ja da sam, do sad, to što ti pričaš, ti si lažo. Da, lažo, ja što sad, rekao, petaš. Da sam pričala petaš kako ja vreme. Mislim, to bi bilo drugačije. Ja sam malo pričala kako mislim, malo da tebe ne bih uvredila. Ali šta misliš ti? Što ne kažeš šta misliš? Šta je prava istina? Ja to pričam o generalno svim situacijama do sad. A šta je prava istina? Odgovori na pitanje i sve. A šta je onda prava istina? Ako ti zbog mene ne kažeš. A šta je prava istina onda? Šta je prava istina? Da ja slušam, da ti govoriš da imaš emocije prema njemu, da non stop daješ za pravo da se proseže ova tema. Prava istina? Da ja ispadam majmun ovdje. Ja nema emocije prema njemu. Pa seci onda ova gov! Ti ste meni danas rekao, čemu potreba sad vraćaš? Šta danas sam ti rekao? Rekao sam ti prošli put i opet si uradila. Ne sam govorila. Šta ti misliš, prelazit će ovaj majmun svaki put to? Ja sam majmun, prelazit ću. A ti ćeš da se šeporiš i glumiš ribu. Ne, ti ne prelaziš jer mi prebacuješ. Ti ne prelaziš. Ne, ti ćeš seći ako želiš mene. Ne, ti meni ne prelaziš, dečko. Da, ja tebi prelazim. Ti meni ne prelaziš. Da, ja tebi devojčice prelazim. Ti meni da prelaziš. Da, ja tebi prelazim. Ti ne bi izašao kao nenormalan lik sa žurke. Da, ja tebi prelazim. Ja tebi prelazim. Ja tebi prelazim. Ne. Ja tebi, da. Ne. Da. I nisi van serijska riba koja je nezamenjiva. Nisi, veruj. Nisi majke. Nisi wow, da te ne može da se zameniš. I ja nisam van serijski lik, ne može neko zameniti. Niko od nas nije Bogom dan, to da ti kažem. Niko, ni ti, ni ja. Niko. Veruj. Niko. A to što drkaš i misliš da će to do veka, neće, bre, veruj. Veruj mi, neće. Ili seci ili idi od mene. Ja ne znam šta više da kažem. Šta si rekla već par puta šta imam? Šta si rekla šta imam? Skloni se od mene ako tako misliš. Ako ti ja nisam van serijska... Ja sam ti rekao, ja ću se skloni. Ti nastaviš ovo, ja neću odbiti to. Evo ja ti kažem sad skloni se. Pošto ja tebi nisam van serijska, idi skot je van serijska riba i pomeri se. Ne, nego možda možda me... Od mene! Da će da te de... Od mene! Molim nešto. Da me moliš, ja ti kažem. Dajem ti, evo, puno pravo skloni se. Ne, otkači se od mene, pošto si nesrećan, pošto ja nisam van serijska. Nesrećan sam, hoću da... Evo, kaže da je nesrećan. Hoću da sečeš. Ako neko me nisam van serijska... Hoću da sečeš. Ja sam svima pre bila van serijska. Po čemu sam ti bita? Ja sam svima pre bila van serijska, pošto tebi nisam. Izvoli. S ovim ponašanjem ne. Nađi van serijsku ribu. Po čemu sam ti bitan ja? Nađi van serijsku ribu. Pa po čemu? Ja tebi nisam. Nisam van serijska. Pa ja tebi nisam. I pošto sam zamenjiva, to jest nisam nezamenjiva, izvoli. Niko da si. Široko ti polje, dečko. Svi su zamenjivi. Široko ti polje. Svi su zamenjivi. Naravno da su svi zamenjivi. Izvoli. Naravno. Vrata su ti širom otvorena, izvoli. Okej. Znači raskidaš. Da znam da raskidaš. Skloni se od mene. Pitam te, što ne kažeš, što se plašiš? Skloni se od mene. Se plašiš da raskidaš? Skloni se, dečko, od mene, ako ti nisam van serijska. Zašto ti treba? Nisi s ovim ponašanjem. Bićeš kad se sečeš, ovo sa bivšim dečkom. Tad bićeš. Ne zanima me. Tad ćeš biti. Ovako ne. Ovako izvini, ne. Ovo meni ne treba. Ni meni ne treba, neko nisam van serijska. Izvoli, široko ti polje ćao. Veri, ovo ne treba. Ni meni ovo da ti meni... Meni iskreno ne treba ovo. Ja ti iskreno kažem da pričaš više o bivšem dečku, ako ti je stalo do mene, seci. I tačka. Mijona, ovdje si se uvredila.